Rado, dobroveče. Dobroveče. Pa znaš kako, žiri jednom hvali, jednom je malo ovako oštri, jednom je onakav, jednom je onakav, ali evo već 7,5 mjeseci naši kandidati se takmiče, naravno. Pa sad, nekad je to zaista blistavo, nekad je manje dobro, nekad je ovako, nekad je onako, ali u svakom slučaju, dragi gledalci, vi ćete proceniti da li je bilo koja od ovih kandidatkinja zavredila vašu pažnju, da uzmete telefonski aparat, naravno, odnosno telefon, i da pošaljete eventualno bar jedan glas za neku od kandidatkinja koja vam se dopada. Rado, zašto misliš da večeras treba da glasuju za tebe i da ti treba budeš zvezda Granda? Pre svega, zahvalna sam jako žiriju i do sada, kroz sve emisije, za sve savete i kritike, trudila sam se da ih uvažim. A zašto trebaju da glasaju za mene? Pa ja uvijek pustim publiku da proceni i da presudi. Ja ću biti zahvalna za ovaj, eto, jedan glas, pet glasova, kako god, kome sam se dopala. Drago mi je, kome nisam, šta ću, ja sam dala bar polovinu sebe, ako ne i sve, zavisi sad od kruga do kruga, eto. Ali ovo je nešto što ja želim. Iskrena moja želja, onako, da baš prođem i da, mislim, uspeh je dogurati dokle god. Ja se nisam iskreno nadala ću dogurati do ovde, ali mi je stvarno puno srce što sam evo ovde sa ostalim devojkama, ovo što sam upoznala sve ove divne ljude, nadam se da ću i dalje da se družim sa svima vama, ali eto, to je moja najiskrenija želja, da prođem i da uspem u ovom poslu. Lepo. Lepo, broj 6. Rada Sarić u ovom odlučujućem do sada. Kolu broj 6 na 10-10 ili broj telefona, dakle glasate prema tome, dragi gledalci, da vidimo podsjetnik svih 6 devojaka. Linije su otvorene, glasajte, večeras će biti žestoko. Sudbina mi uzme.